Še jedan detalj izdvajam, Violeta Jovanović, izvršni direktor, je mnogo toga zajedno sa vama uradila na afirmaciji Pirota. Podsećam, Čilim i tako dalje, ona u Dojkincima, da, Stapari. Radili smo sa naledom tkačke kolonije u Dojkincima, učili smo ljude i žene iz Stapara da ponovo tkaju Čilim, počelo je staparski Čilim, radili smo na promociji ručnih proizvoda kroz etnu mrežu, radili smo na tome da sa predstavnicima vlade Srbije žensko preduzetništvo dobije svoje beneficije. U velikoj dvorani, u zgradi Siva su izloženi neki umetnički predmeti, da tako kažem, umetnički predmeti proizvedeni rukama žena, tu su i naši predmeti, čilimi, knjaževačke čarape, pustovane lopte itd. Etno mreža je učestvovala zajedno sa nama u prezentaciji tih ručnih proizvoda i u lobiranju da oni budu deo protokolarnih i diplomatskih poklona. Zaista smo radili puno sa Naledom. Da. Kad se setim ko je sve bio u upravnom odboru, to je bila čast, ali je bilo na neki način i snaga da se vuče napred, ljudi sa mnogim idejama, da. Direktori Coca-Cola, da ne nabraja. Dakle, i to je još jedan primjer dobre škole i puta kojim treba da se ide. Da, jasno. Iskustva ljudi sa... U upravnom odboru su bili zaista uticajni ljudi. Generalni direktor Coca-Cola i sadašnji, Dimitrij Atanasov, bivši direktor Coca-Cola koji je sada, koliko ja znam, u Rusiji, Bane Nedimović je bio u Naledu, Bata Gašić je bio u Naledu, Ana Brnabić je bila u Naledu, Miloš Vučević, čini mi se da je jednom... Ovi uspešni direktori. U kratkom vremenu bio u Naledu, uspešni direktori, Stanka Pejanović, vlasnik Gomeksa je bio u Naledu i tako dalje. Znači, ja sam sa svima njima sređivao kroz Naled i te lične relacije su ostale i dalje. E, i ovo poslednje danas, bilo je još dosta toga, trebalo bi nam, ko zna koliko pričamo o Naledu i vama. Danas je tema ili simbolika ovog skupa su inovacije. Vi ste čovek koji ume da snimi. Pretpostavljam da će sve ove ideje koje se sada čule i koje će ići napred, da će i Pirot početi da to gura i da osim IT-a, da i ovo bude, priznaćete, neka snaga naša. Inovacije su stalno pokretale ekonomiju kroz istoriju sveta, ali da vas podsjetim da smo jedan od prvih gradova, ja mislim čak i prvi, koji radi strategiju za pametan grad, dakle Pirot Smart City, i želimo da brojne inovacije implementiramo u vođenju grada. Tek ćemo kroz tu strategiju, kroz koju prolazimo zajedno sa stalnom konferencijom, vidjeti šta ćemo učiniti da Pirot pametnije upravlja resursima koje ima. Ja kao novinar za kraj, moram to da kažem, vi ćete overiti, sam se osjećao ponosno kada sam od Naleda dobio priznanje, jer sam osetio u stvari na koju stranu treba da ide gledoši sve ono što ste vi radili i nekako sam pokušao da tim korakom idem i evo nas sada zajedno. Pa da, i treba da budete kad pričamo o inovacijama i Naledi inovativna organizacija. Znači, ne priča se o inovacijama samo u privredi, nego intuitivni pristup i inovacioni pristup kao organizacija da uspostavi dijalog između javnog i privatnog sektora, da ima snažnu podršku diplomatije, da podsjetimo da je Naled u stvari postao i nastao iz jednog USAID-ovog programa Američke ambasade za bolju ekonomiju, za rast ekonomije, tako da su oni imali inovativni pristup i uvek ga imaju. Predivno je veče, ima tu mnogo toga, danas nema pirotske peglene, ali ima banice iz Bele Palanke, dobro, ne možemo svake godine. Da, bili smo mi prošle godine, da kažem, suspozor što se tiče peglane, kovasice i kačkavalja, ali nije još vreme za peglanu. Znaš da, da, peglana, vremena, da. Da je peglana zimski proizvod, bit će vremena za to. Mnogo ima tu vaših prijatelja, vidim ljude iz vlade, jedno prijatno veče, vidim i Dragana Kostića da je tu, dakle, da reprezentuje... Tu su Pirođanci, tu je mnogo mojih kolega, tu je mnogo ljudi iz privrede i ovo je mesto na kome se obnavljaju prijateljstvo i ispostavljaju novo. Beli dvor, bio je tu i prestolonaslednik, sve je bilo uzvišeno. Idemo da slušamo Tanju Banjanin. Hvala vam lepo. Hvala i vama, prijatno.